Dobar dan. Dobar dan, doktorka. Dobar dan, ime i prezime? Rambo Jovanović. Jovanović, dobro. Imate svinje? Imam svinje, kako da ne imam, doktorka? Koliko imate svinja? Imam 3 svinje tu, bre. 3 svinje, dobro. Jel hranite te svinje? Hranimo, kako da ne hranimo? Pa da ne hranimo, uginule bi svinje. Dobro, pa čime ih hranite? Znate, doktorka, kako kada, kako se šta nađe. Znaš, mi odemo, znaš, pa pokupim tu kod kontejneri šta ostane, znaš, te pomije to. Neki put ostaci oni od guske, patke, čuke, daš pilići, to sve dajemo. Svinje zadovoljni, dobro napreduju, pravo da vam kažem. Pa kako vas, bre, nije sramota? Kako? Pa nije me sramota, što? Mi smo iz inspekcije za zaštitu životinja. Sram da vas bude. Dobro. 10.000 kazna. Ajte, doktorka, molim vas, bre, pa odakle mene, bre, 10.000 dobra? Ili ćete da platite ili idete u zatvor. Ne, kažem, će da platimo, nije problem, doktorka. Dobro, poslaćemo vam uplatnicu. Platit ćemo, doktorka. Ajde, jedi tamo, bre, šta me nerviraš, bre? Što mi treba platiti da platim? Dobar dan. Dobar dan. Da nemate možda crevu jednu? Nemamo crevo, kako se vi zovete? Rambo Jovanović. Jel imate svinje? Jeste vi iz neke inspekcije? Da, mi smo iz inspekcije. Jel imate svinje? Imamo svinje. Koliko komada? I 3 svinje imamo. A hranite vi svinje? Hranimo svinje, kako da ne hranimo, uginule bi svinje. A čime ih hranite? Pravo da vam kaže, drugovi inspektori, moja žena, ona spremi sarme, znaš, pa onda ti sarme, malo čokoladice i to sve, mi sve to damo na svinje. Pa svinje kad pojedu šta ostane, onda to mi jedemo. Kako je sve sramota? Nije mi sramota, odlična sarma, majke. Smo iz inspekcije za zaštitu ljudi. Ljudi nemaju šta da jedu, a vi svinje hranite sarmicama i čokoladicama. Užas. To će da vas košta 50.000 dinara. Nemojte, molim vas, bre, pa odakle mi te... Kazna vam je 50.000 dinara ili idete u zatvor. Ne kažem, nemojte u zatvor, platit ćemo, nije problem. Poslaćemo vam poštom kaznu, odnosno uplatnicu. Mi smo ovdje završili, kolega, možemo da idemo. Doviđenja. Doviđenja. Bre, da imam to crevo, bre, zavuko bi vam u dupe. Manchester City, takav sam ja. Dobar dan. O, dobar dan. Kako se zovete? Ja sam Rambo Jovanović. Jel imate svinju? Jeste vi iz neku inspekciju? Pitao sam jel imate svinju. Imamo svinje, kako da nemam. Jel ih hranite? Pa hranimo da ne ranimo, svinje bi crkli. Čime ih hranite? Pravo da vam kažem, drugo inspektori. Ja svinjama dam po 100 dinara, pa nek si kupi ko šta hoće da jede. Thank you.